Čau, šta radite? Lista. Šta to tako lijepo miriše? Ja ništa ne osjetim. Pa ja osjetim. Meni baš nešto divno miriše. Lina, pa to ti tako lijepo mirišeš. Aj da, stvarno. A kakav je to, Lina, miriš? Šta je to? A to je parfem. A šta je to parfem? Parfemi su mirisi od kojih se osjećamo lepo. Pa kao šminka. Prije se u šminku osjećam lepo. Pa da, i ja se do šminke osjećam lepo, ali šminka nije miris. Lina, ćeš nama malo dati tog parfema? Pa, rado bi vam dala, ali sve sam potrošila. Ni malo, čipce nemaš. Nažalost, nemam. Pa šta ćemo sada radimo? Pa možemo da ga kupimo. Ali kako ćemo ako nemamo para? E pa jedino ga možemo napraviti. Jej, super ideja! A kako se plavi parfem? Parfem možemo da napravimo iz svega što ima neki miris. Naprimjer, iz voća i povrća, a moj predlog je da napravimo takmičenje. Može! A kako ćemo da napravimo parfem? Šta nam sve treba? Ja ću napraviti od limuna. Treba će mi nož da isečem limun. A ja ću napraviti od mandarine. Čisto treba će nož da isečem mandarine. A ja ću od zemlje. Neće mi treba će nož, nego ću uzeti kašiku. Od zemlje? Pa kako ćeš od zemlje kad zemlja nema miris? Izgubit ćeš na takmičenju. Pa vidjet ćemo, neka igra počne. Neka takmičenje počne! Ovdje imamo tacnu, kašiku, nož, čašu i vodu. Evo, ja ću prvo da vam pokažem kako se radi sa limunom. Evo, ja ću sa limunom da radim. Nož nije za malu decu i na nož morate jako dobro da pazite. Jer ako se posečete, curat će vam jako krv. A šta ja da radim? Bojim se da se ne posečem. Pa Mila, ti nećeš koristiti nož, nego kašiku. Na kašiku se nećeš poseći. Okej. E sad me gledajte šta radim. Ovako moraš paziti na prste. I evo ga. I šta sad radimo? E ovako, uzmeš limun. Ovako, i onda počneš da stiskaš. I oči ja, evo čekam. Samo pazi na prste. Lena, ja te bojam. Hoćeš mi ti to raditi? Naravno, sestra, pomoći ti. Nina, jesi da ručkovala jutros? Jesam, što pitaš? Pa da bih imala snage da odcediš. Ja mi opet, ti si sam na sesar. Pusti me da cedim. Idem ja po moju zemlju. Idem ja sad po vodu. Da vidimo koji ćemo mamin parfem.
E sad ću ja da promešam. A ja ću da dodam malo vode. Ja. E sada promešamo i da vidimo ko je pobedio. Ajde, prvo ocenjujemo moj parfem. Wow, Lena, baš ti lepo mi je sa parfem. Da. A sad moj. Wow, Nina, kako ti lepo miriše. Da. I čije je lepši, moje ili Lenin? Pa moram, Nina, da ti priznam, tvoj je lepši. I ja isto mislim. Pa to znači da sam ja za sada pobednica. I sada probamo Milino blato. To nije blato, ali možete da probate. Mila, baš si lepo napravila. Baš ti lepo miriše. Da. Kako si to uspela? Wow, kako je mala mogla da napravi od zemlje tako lep parfum. Da, ja se baš to pitam. Što radiš tu? Znate šta? Možda vaši parfemi ne mirišu najbolje, ali zato jesu najukusniji. Ako vam se svidio ovaj video, onda like, subscribe!